naša tačka u noćnom klubu. Dakle, ovo je bio hit ove godine na društvenim mrežama. Ovo je ona beach animation, animacija na plaži. I obično, kad idete plažom, naiđete na Jelenu Krunić koja stoji ovako. Samo što na plaži ima bikini. Nije ova varijanta. Idemo, ne. Ima jedan balončić vezan oko svog struka i na mestu gde baš treba da bude. Jelena, bilo je raznih tema. Da li je ta pozadina baš tvoja, tvoje? Baš je moja, moja, ljudi, aman više. Dobro, okej, šta pitam? Ako dokažete suprotno i dovedete tog lekara koji mi je radio, evo, ja ću javno da se razapnem na trgu. Okej. Na trgu? Okej, ovo će biti... Kod konja dovoljno. Ljubavni baloni. Znači ovako, vidjet ćemo za koliko će vozić farmera, ne učestvuju baš svi, ali dobro, okej. Imaju ohrabrost. Pa dobro, ako se predomisliš, možeš na mene da se nakačiš. Okej. Daj, ti se tu možda bi učestvuo. Ne, ne, možeš na mene. Dakle, svaki sledeći farmer mora da pritiskom svoga tela pokuša da ovaj balon eksplodira. A možemo da ga štelemo kao? Pa možda radi šta hoćeš, druži. Znači, i da vidimo za koliko će ovaj vozić za novu godinu da brzo eksplodira sve ovo. Jelena, drži se čvrsto. Može neki hit muzika. Ajmo! Tri! Ajmo! Ajde! Ajde, Mićo! Ti si prvi! Ajde! Čekaj, čekaj! Ajde, uhvati se, pa šta? Malo spusti, malo spusti! Čekaj! Ej, nemojte te pore! Miloše, ajde, ti si. Pomeri se, više da vide, dođi s ove strane. Alo, alo. Ej, te pore, znači... Ene, ajde, Tamara! Solo! Čekaj, vezi polako, nema vezi. Ajde. Opa! Ajde! Sisi, sisi sad. Ajde na našine! Thank you.